Zna ona, zna šef, zna glavni šef. Ali nema dana kada me neko pet puta ne podseti od njih da te držim pod kontrolom. Da, ne uradiš ništa. Moraš da se sabereš polako. Pisao je glavni koordinator žandarmerije Nenad Vučković Veljku Belivuku 20. oktobra 2016. godine, a otkrio je novinar Nina Vuk Cvić, koji je večeras moj gost. Dobroveče. Dobroveče. U rekonstrukciji o slučaju Belivuk, ali i o svim povezanim slučajevima koliko god budemo mogli, govori advokat Vladimir Todorić. Dobroveče vama. Dobroveče. I nekadašnji član državnog veća tužilaca Stanislav Dukić, sada ponovo advokat. Dobroveče. Dobroveče. Pa, hajdemo da probamo da približimo građanima Srbije ovaj slučaj, zašto je on bitan, zašto se naziva slučajem veka, zbog čega vlast danas o tom slučaju ne želi da priča, pa evo, nije uspelo da se održi to pripremno ročište. Gde je zapelo? Ja da onako najprosti. Da. Pa ja koliko sam upoznat, sudija je prvo stavila prigovor na način raspodele predmeta. To je očigledno predmet koji nikome od sudija nije mio da ga sudi, odnosno svako bi da ga na neki način izbegne. Taj prigovor, koliko ja znam, je predsednik suda odbio. Ona je trebala da počne da sudi, otišla je na bolovanje. To je tako stajalo i na kraju je predsednik suda to presekao tako što je predmet dao drugom sudiji. E sad, koji su razlozi zašto to sad nije održano, ja zaista ne znam, jedino ovo iz medija. Pretpostavljam, znam isto koliko i ostali građani, ja nisam u tom predmetu, ne branim nikog, ne zastupam oštećenog da bi imao pristup bilo kakvim podacima. Da, ali kada recimo je optužnica to pravosnažno stupila, potvrđena u novembru, 9. novembra, ako se ne varam, onda postoji rok od mesec dana kada se zakazuje. Od mesec dana da sud zakaže pripremno ročište. Da. A to pripremno ročište ne mora da se zakaže u roku od tih 30 dana ili nekom dužem periodu. Mislim da se održi, jednostavno, tako? Da, može. Da se održi. Jer ti predmeti su po pravilu jako komplikovani, jako veliki i neozbiljno bi bilo od sudije da zakaže od momenta kad dobije predmet u roku od 15 dana pripremno ročište. Mislim, na pripremno ročištu ništa bitno neće da se desi, samo će da iznesu, okrivljeni će se izjasniti o krivici, advokati će tu da daju neke uvodne reči i to je to, ali jednostavno sudija da bi znao o čemu se radi, on mora da se upozna s predmetom, a to je sigurno predmet koji ima više hiljada strana, gde je prikupljena masa dokaza, ja koliko vidim to je više ubistava, kad su ubistva u pitanju, tu se uvek cepa dlaka na pola, mislim, to su uvek obimni predmeti. E sad, traženo je izuzeće predsednika suda, sudskog veća, postupajućeg tužioca i šta to može da nam govori s ovim slučajem? Ko želi da odugovlači i ko šta tu može da dobije tim odugovlačenjem? Pa, pripremno ročište može biti bitno, u smislu da vidimo da li će biti nekih novih dokaza koje mogu da ponude pre svega okrivljeni preko svojih advokata, ali očekujem da vidimo da li će ovo suđenje biti otvoreno za javnost. I to se odmah na pripremnom ročištu stavlja predlog da li će biti otvoreno ili zatvoreno za javnost. I to je ono što je u ovoj fazi najbitnije, jer ovdje ima puno neodgovorenih pitanja i, kako da kažem, krajeva, repova koji se vuku u celoj ovoj priči, koji nisu odgovoreni i koji su optužnicom nisu obuhvaćeni. Znači, kao da smo sad gledali neku priču, neku knjigu, pa iscepani su neki delovi neke te knjige ili su film, ili je film isečen i ne možemo da znamo neke određene stvari koje su vezane za ovaj predmet koji je važan. Pa kako da kažem, zbog čega je važan? Zato što je u pitanju organizovana kriminalna grupa koja je imala podršku. Mislim, stvarno, ja više neću da ulazim uopšte u obrazlaganje toga, možemo da nabrajamo činjenice koja je imala veliku podršku državnih funkcionera, odnosno samog rukovodstva ove države i to u rasponu od više od 5 godina i da su akumulirali ogromne resurse finansijske, logističke, tehničke i da su bili povezani sa brojnim funkcionerima od ministra unutrašnjih poslova, državnog sekretara,
onda šta je bio ovaj Goran Papić, pa sad i Krkalovićka, koji im je vraćao blindirani automobil, Dijana Krkalović je optužena da je određene dokaze za ubistvo na šinama, takozvano. Mislim, tu sad možemo da pričamo kako je, i treba da pričamo. Može, jel postoji mogućnost da to bude, mislim, jel očekujemo, ajde tako da pitam, da to bude zatvoreno za javnost, s obzirom na to da smo mi svašta o tom slučaju videli pre bilo kakve optužnice? Pa ne bih, mene ništa ne može u srpskom pravosuđu više iznenaditi. Volao bih da poklonimo barem inicijalno poverenje tužiocima koje vode ovaj predmet. Mislim da njima nije u interesu, pre svega da bilo koja senka sumnje padne na ono što rade. I u tom smislu, nadam se da tužilaštvo to neće. Međutim, tužilaštvo je ustrojeno kao vojska, mislim, kao milicija. Tu nema puno soliranja. Ako dođe naredba sa vrha tužilaštva, ona mora da se ispoštuje, kao što kolega koji je bivši tužilac, to vrlo dobro, tamo vlada sistem ove hijerarhije, ne baš kao ko sudija. Ali ovde, mislim, glavna priča je u principu koji je to posao koji su obavljali okrivljeni. Mislim, kada govorimo, kao što vi kažete, ko je šef, ali šef u kom poslu, čiji je to posao? Je li to bio privatan posao grupe nevladine organizacije koja nema nikakve veze sa državom, ili je to bio neki državni posao koji se može meriti milionima, ako ne i milijardama evra, i koji je ovde već možda deceniju ili dve decenije ili više čak funkcioniše, samo se menjaju ekipe koje izvršavaju taj posao, ali on nesmetano u smislu transporta narkotika i prodaje Zapadnoj Evropi dalje funkcioniše. Dakle, stojite pri tome da je to državni posao? Pa, to je apsolutno državni posao. Ako pogledate, čak 5. oktobra, kad su otvarali sef državne bezbednosti, nađeno je 600 kilograma, ako se ne vrame, heroina. Heroina, 600 kilograma. Heroina, mislim, ja sam sad, spremit ću se za ovu emisiju, gledam posljednji izveštaj Ujedinjenih nacija od Odeljenja za borbu protiv trgovine drogom. Znači, procena vrednosti cele balkanske rute, ne govorimo o kokainu iz Crne Gore, odnosno iz Južne Amerike, znači samo o balkanske rute je oko 30 miliona dolara 2015. što je sad mnogo više. Budžet Srbije je 15 milijardi evra. Znači, govorimo o nečemu što ne može da bude nevidljivo. 30 milijardi, ne miliona. Ja sam, teo sam kažem milijardi, ne znam što sam rekao, ali sigurno milijardi. Zato sam htio da kažem, mi smo bezbedna zemlja, ako je to toliko. Ne, to su naravno pitanja koje pokreću, pitanja i šta biva sa tim novcem, kako se on utapa u legalne tokove, koji su sistemi pranja novca, na koji način sve to funkcioniše, koji je daleko veća priča od procesnog izučavanja ovog predmeta i kako će to funkcioniše. E sad, zanimljive su ove poruke koje si otkrio. One ukazuju ko je šef, ko je glavni šef? E pa, to je prvo policijski izveštaj gdje su pobrojane poruke. U kom slučaju? Znači, nije... To je slučaj protiv Dijane Hrkalović, gdje su pobrojane te poruke koje ona navodno izostavila za ubistvo na šinama Vlastimira Milošević. Te poruke se ne odnose samo na nju, što vidimo. Spominju se ona, spominje se Nebojša izvesni, ja ne znam, pretpostavljam da je to... Ona imenom, Nebojša izvesni Nebojša imenom, pretpostavljam, zanimljivo je da u policijskom izveštaju se ne objašnjava ko je Nebojša, objašnjava se ko je ona, ko je drugarica, ko je D, jer je tako osvojavaju Belivuk i žandar Vučković. Nebojša se ne objašnja ko je, ja pretpostavljam, ali nisam stvarno siguran da li je to bivši ministar unutrašnjih poslova, i spominju se šef i glavni šef. S obzirom da se spominju ona i Nebojša, očito da su glavni šef i šef neki ljudi iz političkih struktura, a ne iz kriminalnih struktura, jer samo postavljenje Dijane je vezano za SNS, kao i naravno i Nebojše Stefanović. Ona je postavljena na MUP 2014. kada je SNS preuzeo apsolutnu vlast i kada je predsjednik SNS i sada predsjednik države
bio šef biroa za koordinaciju službi bezbednosti. To je ono što je sad Nebojša Stefanović. I šef u kancelariji Saveta za nacionalnu, sekretar se to kaže, Saveta za nacionalnu bezbednost. Po čijem su u opisu posla mu je bio i MUP, a ne samo po stranačkoj funkciji. Mi znamo, to nije skriveno, da je on neprikosnoveni u stranci. U ostalom i premijerka, koja bi trebala da ima najvišu izvršnu vlast u ovoj državi, njega zove šefom. To smo čuli više puta. I da ga ostali saradnici iz vlade zovu šefom. Sad, kad smo pomenuli Dijanu Hrkalović, stvari su se u posljednje vrijeme promijenile. Njen advokat će biti visoki funkcioner Srpske napredne stranke, član Državnog veća tužilaca, Visokog savjeta sudstva. Predsjednik odbora za pravosuđe. Novinar. Novinar. Ima još nešto. Čovjek za sve. Šta je bar moralo da uradi? Je li da napusti Državno veće tužilaštva? Ili ako se već bavi politikom, da zamrzne svoju advokatsku karijeru? Pa, koliko, znači, tako jedan čovjek koji u svim tim strukturama i bavi se odbranom ovakvih ljudi, zapravo utiče na čitav sistem? Pa, to je sad na nivou, da kažem, nagađanja šta on hoće time da postigne, zašto se bavi svime time. Činjenica je jedna, on je član Državnog veća tužilaca Visokog savjeta sudstva po funkciji. Dok god je predsjednik odbora za pravosuđe, on će biti član ta dva organa i u tom smislu mislim da su ove ustavne promjene dobre, jer više toga neće biti. E sad, druga je stvar, da li on ovu svoju publicističku delatnost ili eventualno uticaj na neke ljude ili hajde da to kažemo ugled koji uživa posle eto par godina bavljenja advokaturom, koliko ja vidim, zalaže za svoje stranke i da li on na taj način može da pomogne Dijani Hrkalović više nego prethodni advokati. Ona je imala jedan tim respektabilnih advokata. Ja ne vidim na klasičan način bavljenja advokaturom da bi neko mogao bolje da je brani. E sad, zašto se ona odlučila? Gospodin Đukanović ne može to bolje. Pa ne vidim da u Srbiji bilo ko može od tih advokata koji su joj bili da je brani bolje. Pa zašto se ona odlučila? Ona očigledno očekuje da će njoj lično biti tako bolje. Pretpostavljam da ona se nada u tu neku, u neki njegov uticaj u nekim pravosudnim sferama, ali to je već nešto što definitivno narušava ugled pravosuđa, jer nama je pravosuđe, ja mislim, na jako niskom nivou u percepciji građana, iako ni sudije ni tužioci nisu tako loši kako građani zamišljaju. Svi oni ljudi rade svoj posao, 99% predmeta se radi normalno. Problem je taj 1% predmeta koji je pod očima javnosti. Tu možda ima i pritisaka, možda ima i autocenzure ili bilo kakve druge cenzure, ali... Pa je li bilo nekada na vas pritiska? Pa, kako sam reagovao na pritiske, tako sam i prošao tužilaštvo. Zbog čega Zato sam sad advokat. Zbog čega ste otišli s tužilaštvo? Pa znate kako, jednostavno videlo se posle tih nekih godina da se u tužilaštvu ništa neće promeniti. Bio sam viši tužilac u jednom gradu u unutrašnjosti, bio sam član Državnog veća tužilaca, zamenik višeg tužilaca u Beogradu, upućen kao za zamenika apelacionog tužilaca i sve to neko vreme očekivao sam da će možda nešto da se promeni, da će on moći da radimo bolje i slobodnije. Evo, da vas pitam konkretno. Znači, da li Zagorka Dolovac bi trebalo da reaguje na sve ovo što se, ili bar na nešto od ovoga što se plete oko ovog slučaja koji još nije počeo da se raspetljava? Pa, znate kako, verovatno vam se moj odgovor neće svideti. Ona bi trebala da reaguje, a da li je reagovala, mi to ne možemo da znamo.
ne može, nije primereno da ona reaguje kroz medije. Ona bi trebala, kao što je nekad postojao portparol Republičkog tužilaštva, da izađe eventualno da to obavesti. U medijima može da se obraća i tužilac iz trupe, recimo tužilac za organizovani kriminal ili viši tužilac u Beogradu. Republički tužilac po meni nema razloga da razgovara s medijima, ali je sigurno da kroz tužilačke kanale ona treba da izvrši, da kažem, da obrati posebnu pažnju na ove predmete za koje je javnost jako zainteresovana. Jel verujete da Zagorka Dolovac reaguje na bilo kakav način? Pa, samo se nadovežem, nisu problem slučajevi kojih ima, problem su slučajevi kojih nema. A tužilaštvo je taj organ koji odlučuje koji će slučaj postati da biti doveden pred sudiju. Ne može sudija sam nešto da pokrenuti. Sudija može da odluči o kvalitetu dokaza ili o nestanku dokaza iz predmeta, što se isto ovde dešavalo. Način na koji uopšte funkcioniše Republičko javno tužilaštvo u zadnjih 7-8 godina je skandalozno. Mislim, to se samo tako može oceniti. I ja ću da podsjetim samo javnost na jedan intervju iz sada već pomalo zaboravljene, ne toliko davno, faze Aleksandra Stepanovića, predsjednika Višeg suda u Beogradu, kada je rekao, gledajući predmete u borbi protiv korupcije, izgleda da nemamo uopšte korupciju u našem društvu, kada je govorio upravo o Zagorki Dolovac. Izgleda su naši funkcioneri jedni od najpoštenijih u Evropi, gledano po broju sudskih predmeta visoke korupcije. Znači, to ne postoji. To ne postoji. Čak i jedan, mislim, tužilac izjavio onako, manje više negde u šali, intervju da svaki predmet ima svoje vreme, aludirajući da se kod nas protiv korupcije se bori samo kada neko ode sa vlasti u tom periodu. Pa je sutradan već protiv tog tužilaca bilo drvlje i kamenje u režimskim tabloidima. Samo nam pomisao da će se nekada možda istraživati oko toga. Mislim, ne treba sad da se ovde nešto pravimo nevešti, naivni. Način na koji funkcioniše Republičko javno tužilaštvo ne može nikako da dobije prelaznu ocenu uopšte. I postavit će se ne samo pitanje u ovim predmetima protiv funkcionera, nego i zašto to nije funkcionisalo. Sad će neko reći da ona je bila i pre 2012. godine. Pa možda je zato je bila izabrana da nikad ništa ne bi radila. Pa pošto zbog toga što briljantno nije ništa radila, pre 2012. odlučili su da ostane zaove. Kao što, na primjer, imate neke parking mesto, pa umjesto da parkirate kola, stavite neku kantu da se niko ne parkira, tako je parkira neko da niko tu ništa ne radi. Da se vratimo na ovaj slučaj, optužnica tereti 30 ljudi za 5 ili više ubistava. Da, sada su još, menja se to, još dva ubistva su, vidjet ćemo u stvari kako će se to procesuirati. Predsjednik na svojim konferencijama, sad ja se pozivam na njega, pošto nas on obaveštava o ovom slučaju, kaže da su sva ta ubistva rešena. Da li zapravo postoje ubistva za koja znamo da nisu rešena? Ti si razgovarao i sa majkama koje zapravo traže svoje sinove kojem god da su u klanu bila. Da, da, da. Sudbina se ne zna. Jedan sin Mare Halabrin je pronađen, ubijen, ali se ne zna ko su ubice. Sam Janković ne zna se šta je sa sinom. Mi imamo ono strašnu situaciju na Ružičastoj televiziji kada su objavljivali one silne, monstruozne slike mučenja. Iako su se protivili svi roditelji, oni su puštali te slike i onda se dešava nešto nevjerovatno. Jedan od učesnika u toj emisiji koji je inače u Belgiji osuđen na kaznu doživotnu zatvore, organizovao ubistvo. Bivši pripadnik DB-a Božidar Spasić podsjeća šefa uprave kriminalističke policije da pročita imena nestalih mladića. I on čita sa nacionalne frekvencije bez unapred da se obaveste roditelji imena desetak mladića.
mi nemamo, nakon toga je podignuta optužnica, mi nemamo razjašnjenje za sudbine tih mladića. I vidimo da je to besprizorna kampanja koju diktiraju osuđenici u drugim zemljama Evropske unije gdje su osuđeni na, da diktiraju tu kampanju bivši pripadnici DB-a. Da, te emisije su bile zanimljive. Bilo je još nešto nevjerovatno u toj emisiji od istog gospodina. A oni kad su prikazivali one snimke sa neke bandere tamo u Ritopeku i kako se vidi da posljednji put ulazi, da li je bio Lijepo, ja ne sjećam se ko je bio, i Božidar Spasić u tom momentu izgovara dok ide taj snimak. Oni su mislili da njih služba ne gleda i ne kontroliše, onako malo kroz smeh. I onda je posle, i optužnici se vidjelo da su to snimci, odnosno da je to rađeno pod merama, mislim. I sad se postavlja pitanje, ako je to neko gledao, šta ste čekali? Što niste prekinuli krivično delo ili barem sutradan dok nisu tragovi izvršenja? Znači, tek mesecima posle, i zašto je postojala tako tolika pauza u tome? Znači, na toj... Da, govore u ovoj kući ulazi sada. Treba tu emisiju detaljno analizirati. Da, nikada više ne izaći. Sa koliko oni to samopouzdanja da nikada neće niko odgovarati, da sve oni mogu da režiraju, da drže pod kontrolom, oni tako nešto izgovaraju. Da, koliko su sporne te sve fotografije i ti svi snimci koje zapravo mi dobijamo pre bilo takvih optužnica? Znate šta je tu najviše sporno? Hajdi, ja sam imao u svojoj praksi zaista monstruozno ubistvo, nikad mi nije palo na pamet da te slike pokažem u javnosti. Mislim, ono, pogleda jednostavno čovjek koji more. Stvarno je teško to ovako ljudski prihvatiti. A šta kada je razlog, kako kažu političari na vlasti, u pitanju je sigurnost države? E sad, ja ne mogu da ulazim u njihove motive. Jedno je sigurno da prikazivanjem tih snimaka i nazivima monstrum i već kakvi su sve to nazivi, to je definitivno urađeno protivno onom članu 3 ZKP-a. Kompromituje se postupak. Po meni, tu je jedini ko je trebao i mogao da izađe. Ako je to potrebno, tužilac za organizovani kriminal da to kaže, jer on zna koji dokaz mu je bitan, koji ne bi smeo da procuri u javnost. Može da se desi da se neki dokazi unište, baš zato što se nešto vidi na tom snimku. Inače, to pravilo je tužilačko da ako primenom mera tajno nadzora praćenja utvrdiš da postoji opasnost da neko bude lišen života, istog momenta prekidaš mere i pa makar nikad ne dokazao to zbog čega si počeo. Jednostavno, ljudski život nema cenu, to je nešto najvrednije. I te situacije sam imao, mislim, propao mi je predmet za drogu, zato što smo na merama vidjeli da se sprema ubistvo čoveka. Mi to moramo nekako da sprečimo. Kako je to sve izgledalo i kako je izgledala prva ta konferencija koja je održana prošlog marta, dakle pre godinu dana, i da pogledamo sve šta se dalje dešavalo, ko nas je obaveštavao o ovom slučaju. Pustili smo samo fotografije, ništa više. Ali nećete moći da ne osjetite gađenje i tugu i bes. Ovo je prvo telo, kao što možete da vidite, imate to važu navijača Crvene zvezde. Ovo je sečena i skraćena fotografija. Ovo je druga fotografija i ovo je telo bez glave. A vidjet ćete i glavu sad. I vidite tragove mučenja po telu.
hteli da potvrdite saznanje Tanjuga da je istraga došla do dokaza koji povezuju članove Belivukove grupe sa pojedinim ljudima iz srpske opozicije, istim onima koji su bili najveći protivnici objavljivanja snimaka. I niste nam rekli zašto ovde nema večera sa vama ministra odbrane Nebojše Stefanovića, koji je koordinator ovog tela koje je zasedalo. Predsedniče, da li imate neke nove informacije koje se tiču fudbalskog kluba Partizan? Šta se sve dešavalo u ovom klubu? Vladimir Vuletić dao intervju u Kriku u kojem između ostalog kaže da su se dve struje borile za prevlast u ovom klubu, da je jednu predvodio Novak Nedić. Između ostalog kaže da je on uticao i da je pomagao da Janjičari, odnosno grupa Veljka Belivuka, uđe na tribine. Kaže i da je u jednom trenutku Aleksandar Vidojević bio značajniji od Veljka Belivuka. Dakle, da li ste vidjeli ovaj intervju? Da li su te informacije je tačno ili ne i kako uopšte imamo nova saznanja vezana za Partizan? Hvala. Rik, kolega je pomenuo sekretara vlade Novaka Nedića. On je među nekim od vaših bliskih saradnika koji su bili povezani sa ovom grupom koja je, kako kažete, ubijala. Pa ako možete da vam kažete zašto su oni začrćeni. Ubijen. Novak Nedić je jedan od mojih bliskih saradnika. Uf. Rat između dva klana, Zvicara i Bojovića, je dostigao najgore moguće razmere u kojima su ljudi nam ostalo za način ubijani. Dakle, ono što je naša poruka, sa ovom bandom smo završili. Niste mogli da sanjate da takve monstrume možemo da imamo. To će biti jedna remek delo optužnica tužioca Nenadića, siguran sam u to. Završili smo sa tim. Sad ubijajte gde god hoćete, po Evropi, svetu, radite šta hoćete. Ovde nećete. Belivuka, dakle, nikada niste čuli ni video. Ni čuo ni video. Pri tome ne bi bio problem i da jesam. Dakle, nije krivično delo to da nekoga vidiš 2014. 15. 16. 17. Ali nisam. Slučajno se dogodilo da nisam. Kako pišu mediji, da se Belivuk ponudio da bude svedok saradnik u slučaju ubistva Olivera Ivanovića, rušenja Sava Male i, čini mi se, smrti Vladimira Cvijana, ako se ne varam. Dakle, kako gledate na te optužbe? Ne znam šta da vam kažem. Stvarno ne znam šta bih vam rekao na sve to. Ne znam šta ću za još 23 dana sve da čujem. A vi stvarno mislite da sam ja nekog ubio od njih? A stvarno verujete u to? A mislite da postoji jedan čovjek u Srbiji koji to veruje? Mislite da iko od njih u to veruje? Onaj koji je optužen za najteža krivična dela ima pravo da se brani svim mogućim lažima. I nije počinio novo krivično delo kada to čini. Pa evo, da počnemo od nečega, samo pre reklama. Šta se dešava sa osobom koja se nazva Zvicer? Pa on se spominje... Je li on vrh, pošto vidimo da je su dva klana, Zvicer i Bojović? Pa čak i predsednik koji nas redovno obaveštava i igra ulogu tužioca i šefa policije u ovom slučaju, jako više nije ni šef one, za koordinaciju službi i Saveta za nacionalnu bezbednost, ali igra tu ulogu, je u jednom trenutku rekao da i nad Zvicerom postoji šef. Pa vidim da on koji se hvali da svakog imenuje, da nije imenovao glavnog šefa do sada. Što je vrlo zanimljivo. Ovo, da, postoje neki operativni Zvicer podaci. Zvicer nije uhapšen u ovoj grupi?
Ne, ne, ne. Nije, niti nije, u Srbiji? Niti u Srbiji, niti, ono, niti se on tereti ovom optužnicom protiv Belivuka, ne. Optužnica je obuhvata period od 2019. godine. Čuli smo da predsednik kaže da nije bitno koga smo videli i da, koga je video i dalje video 2013. 2014. i tako dalje. Šta je to što u optužnici nedostaje? Pa ne bih se ja uopšte bavio dešifrovanjem i analizom toga šta je predsednik Vučić pričao. Znači ovde, ako neko uopšte pogleda ove stvari, njemu neće biti jasno da treba dobiti odgovore na ova pitanja. Kako je ova grupa uopšte došla u poziciju da vrši ova krivična dela i da se bavi trgovinom droge na međunarodnom nivou, pošto još mislim da Crnu Goru smatramo nekim inostranstvom, a kokain, pošto koliko znam, ipak ne uzgaja se u Crnoj Gori, to znači da ima još inostranog faktora u svemu tome. A kad se tako nešto duže radi, to je jako teško pretpostaviti da se to radi mimo znanja službi bezbednosti obe zemlje. Tako da ta primetba da postoji neko ko je iznad običnih kriminalaca, koji to naravno da stoji. Znači, ovde možemo da pobrojimo nekoliko pitanja i bojim se da ćemo se izgubiti u tome. Znači, imamo onu informaciju koja nije proverena, ali nije ni teško proveriti, da je generalni sekretar vlade doveo ovu grupu u Partizan da bi zauzeli tribine ili šta god. Pričate o Novaku Nediću. Ili je to nešto što su oni tražili zarad nekih drugih stvari. Imamo informaciju i potvrđenu, i bila je krivična prijava jednog političkog sindikata, mislim, podneta da je Novak Nedić vodio i Miljkovića i Belivuka u streljanu vojske. I Vučkovića žandara. I Vučkovića. I na njegov predlog su birani u imate i komandanta žandarmerije nebrojeno puta slikan u javnosti sa ovim dvojicem. Imate sad i optužnicu protiv Dijane Krekalovića da je njih spašavala u nekim drugim slučajevima. Imate da je Goran Papić, ne znam da li je osuđen već bio ili sporazum napravio, za vraćanje blindiranog automobila Miljkoviću. Imate uhapšene policajce iz 7. odeljenja za nestanke koji su dostavili njima podatke. Imate informaciju da je ta grupa kupovala oružje na aukcijama koje je MUP organizovao. Da, a evo sve čena ta glava te hobotnice. Ma di, nije to glava uopšte te hobotnice. To su izvođači. Znači, kada dobijemo informaciju, nema godinu dana mafijaških ubistava. Mi sad možemo da postavimo pitanje zašto su ovako brutalni ljudi koji su navijači sad dobili ulogu tih izvršilaca, te uloge u tom narkotrafikingu koji je ovde već duže vremena postoji na liniji Crna Gora, Srbija, Zapadna Evropa. Posle iskustva sa njima, ja mislim da više se neće napraviti takav izbor tih preduzimača radova, da će se ići na neke ranije sigurnije metode. Jednostavno, kako da kažem, u slučaju Crne Gore, jednostavno ta država još nije iskusila legalnu ekonomiju. Pitanje je da li on uopšte može da bude legalna ekonomija. Mi nismo daleko od toga, iako mi imamo preduslove, naravno, da budemo potpuno zdrava, legalna i funkcionalna privreda. Ali govorimo zaista o jednom ogromno razgranatom biznisu koji je na godišnjem nivou veći od budžeta ove dve države zajedno. I takve neke razmere toga su nemoguće da se vrše mimo znanja u organizaciji pojedinaca koji se odjedanput pojave. A da ne govorimo sad i o sudskim procesima koji dokazuju da su funkcioneri države veoma visoki bili povezani sa njima. Imate izjavu, mislim, i sad Vladimira Đukanovića koji je sad bio pre nekoliko meseci rekao, nemoguće je da se sve ovo odvijalo bez znanja ministra Nebojše Stefanovića. Neću da ulazim uopšte ni da nagađam oko toga. Jednostavno bih se zadržao na ovom nivou da je očigledno ova grupa imala određenu zaštitu. Što znači da su ova ubistva uopšte rađena uz znanje ili, ne daj Bože, naredbu
političara. Ali se njima tolerisalo to da rade šta god su radili, s kojih pobuda, možda su to bile i niske pobude, neke njihove neračišćeni računi među klanovima, kao što se kaže, ali očigledno da su imali zaštitu. Imate jedan banalan primjer i vrlo lako se može utvrditi kako su imali zaštitu. Onaj put, asfaltiran put do Ritopeka, koji bi trebalo da radi opština Grocka... Kod kuće u Ritopeku, gde se vidi na onim snimkama. Sama, kaže opština Grocka, mi nemamo pojma koji je taj put napravio. Jedino je to mogao Srbija put, bez našeg znanja. Direktor Srbija put je pre godinu dana bio pitan da kaže nešto o tome. Rekao je, nazovite me za 15 minuta i godinu dana se ne javlja više nijednom novinaru. Ovde vrlo lako država hoće, ako hoće, da pogleda barem ko je napravio taj put, ko je to naredio i da dođe barem do nekog dela lanca kako može zvanično da utvrdi vrlo lako i dokazima dok je išla ta njihova zvanična podrška. Idemo sada kratko na reklame, pa onda razgovaramo o tome i šta su sve u svojim iskazima rekli Belivuk i Miljković. E sad, da ono čime smo završili prilog koji smo videli, dakle ono što je poslednje stiglo u javnost jeste da je Belivuk ponudio saradnju oko slučaja vezane za Savo Malac, Vijen i Oliver Ivanović. Da li tužilac treba na to da reaguje? Pa, prvo, ja ne znam u kom... U kojoj formi je on to ponudio. Ja koliko vidimo, to je više na vestima. Ovako bilo izašlo u javnost. On je mogao, on može da traži da bude okrivljeni saradnik, da bude kasnije može i osuđeni saradnik. Pritom, on kao organizator organizovane kriminalne grupe nema pravo da bude okrivljeni saradnik. Tako da stvarno ne znam... Svedok saradnik. U bilo kom drugom slučaju. Da. Znači, da li treba da bude saslušan vezano za te slučaje? Sporazumom tužioca i okrivljenog o svedočenju. I onda taj sporazum verifikuje sud i tu oni dogovaraju se oko visine kazne, šta će on tačno da svedoči i tako. Dobro, da li bi trebalo bude saslušan vezano za ovo što je navodno ponudio, ajte, kažem, ako se pojavilo... Naravno, i ja ne verujem da postoji tužilac u zemlji koji će to da prećuti. Mislim da će on svakako uzeti neku izjavu od njega. Pretpostavljam da sve to nema veze sa ovom optužnicom. Mislim, kako je rekao, Oliver Ivanović, Cvijan i Sava Mala. Da, to su ta tri predmeta. Zaista, ova optužnica se ni na koji način ne dotiče toga. Dobro, ali ovo su važni slučajevi o kojima nemamo slučaje. Naravno, i to su predmeti koji svakog tužioca žuljaju čim ne može biti uradi. Ja ne verujem da će to tako da ostane. Što je objavio KRIK, iskaze koji su dali Belivuk i Miljković, na te iskaze rekli se da bi trebalo da se formira jedan nov slučaj. Pa da. Znate kako, oni su u istrazi koja se vodi za 5 ubistava, trgovinu drogom, silovanje i tako silno. To je jedan... Da li iskaz da su bliski prijatelji sa vrhom? Da li su neke izjave. Ako to što su oni bliski prijatelji ima prizvuke bilo kog krivičnog dela, ako ima neko obećanje da, ne znam, neće biti procesuiran ili da će imati bolji procesni položaj ako ipak budu ili bilo šta, ja zaista ne znam sadržinu tih iskaza. Ali, u ovom predmetu... Pa evo, rešio sam da lepo kažem sve o svom odnosu sa predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, ministrom policije Aleksandrom Vulinom, Vučićevim bratom, prijateljima, kumovima i svim ostalim političarima koji su od nas tražili usluge, a sada se prave da ih se ne poznajemo i peru ruke od nas. Je to dovoljno da bi bilo da se pokrene novi proces? Da. Tu ja ne verujem, mislim, verovo ili ne verovo, ne znam, verovatno je tako, da
je bilo ko od njih tražio da izvrši ova dela za koja mu se sad sudi. Znači, to bi stvarno je jedna konstrukcija, ne znam, mislim, otprilike za Marvelove filmove. Pretpostavljam da su tu postojali neki kontakti. Te kontakte nije problem otkriti. Većina tih lica su štićene ličnosti. Postoje tragovi o tome sve gde su bili, s kim su bili, s kim su se viđali. Pa ne postoji ako kaže predsjednik da je prisluškivan 1500 i ne znam koliko puta i da to nikada neće, jel tako, nikada neće pokazati, pustiti javnosti, da te osobe odmah, znači, izgovara da te osobe nisu inkriminišući, da nema ničeg inkriminišući, da li treba da imamo, recimo, i taj slučaj o prisluškivanju? To se dešava na istoj ovoj konferenciji na kojoj su prvi put objavljene fotografije. Mi o tome ne da znamo, ne znamo iz prve ruke, ne znamo ni iz druge, nego iz treće ruke o tome šta se tu zaista dešavalo u toj aferi prisluškivanja. Ja stvarno, ovo mogu samo da govorim kao neko koji je konzument medijskih informacija o svemu tome, uz malu opasku. Znači... Mi nemamo optužnicu za to prisluškivanje. Pre svega ne znamo ko je bio prisluškivan, ko je bio na merama. Postoji jedna verzija da su prisluškivani ona lica koja se inače prisluškuje, za koje se sumnjuje da čine krivično dela, sad ne znam koja. To tako i rekao ministar. Jeste, i da je neki političar ili neko ko je povezan sa njime, na koji način, ne znam, upao u te mere gde je razgovarao sa njima. I sad ima i tih odredbi u ZKP-u, slučajni nalaz. Da, ali kaže da tužilaštvo treba da radi svoj posao i da on to prepušta tužilaštvu. Da li u ovom slučaju tužilaštvo radi svoj posao? Pa znate kako, ta izjava poziva tužioca da radi svoj posao bi zlata vredila da nije bilo svega onoga ispred. Znači, on tu lepo iznese sve svoje stavove o tome, a onda poziva tužioca da radi svoj posao i tužioca tačno zna u kom smeru treba da radi svoj posao. Pritom, to da li se on čuo sa nekim licem koje je na meri ili nije, to ako ti iz tog razgovora ne možeš da zaključiš da mu je on nešto pomogao neku pogodnost, tu nema dela. Ministar Vulin, ja mislim da je objašnjavao neku konferenciji da je ta kriminalna grupa koja je htjela da ubije ili šta već, ne znam, predsjednika Vučića, namjerno birala ljude za koje je znala da su u komunikaciji sa Vučićem, pa izmišljala da im postoje osnovne sumnje da bi dobila mere protiv tih lica, da bi mogli da konstruišu, ne znam ni ja šta. Ali moje pitanje je, jer treba da postoje posebni slučajevi optužnice za tako, kao nešto što je prisluškivanje, kao nešto što je Belivuk dao u iskazu da se je poznavao. Vaše pitanje je a priori, mi ne znamo ni sa kim se čuo, ni šta je bilo predmet svega toga. Da se razumemo, apsolutno je nemoguće da se na mere stavi broj telefona predsjednika. Prvo, mere funkcionišu tako što tužilac da predlog, sudija da naredbu, policajci formiraju poseban predmet za to. To nije sporno, ali sporno je to što smo saznali pre godinu i po dana da je to predsjednik prisluškivan i nemamo ništa i da tužilaštvo treba da radi svoj posao. Pitam vas da li tužilaštvo radi svoj posao? Pa radi, jer ja ne mogu, ne znam koje bi to krivično delo bilo što je prisluškivan čovek za koji se ponekad čuje s predsjednikom. Mislim, ja stvarno ne vidim da tu postoji bilo koje krivično delo. Pa iz ovog malo pre što ste naveli da iskaza Belivuka i Miljkovića, oni su dali iskaz, ja mislim, početkom juna, znači prošlo je 9 meseci. Predsjednik se nudio da će ići na poligraf. Više puta. Vidimo, bilo bi normalno da bude saslušan i pitan o okolnosti bez, poštujući prezumpciju nevinosti, niko ne kaže da je kriv, ali to je neka normalna procedura. I vidimo da u Srbiji nisu svi jednaki pred zakonom. Jedna pravila važe za predsjednika, a druge, na primjer, za inspektora u Jovanjici, koji su 3 puta pozivani i na poligraf i na saslušanje. Oni policajci koji su hapsili ove iz Jovanjice. Predsjednik nije, do danas nije ni ministar Vulin,
ni neki drugi ljudi koji se spominju, a bliski su vlasti iz toga. Spominjali smo... Milković je u svom iskazu pominjao ministra policije Vulina. Vulina, jest. I tu je izneo prilično teške optužbe na račun ministra Vulina. To nije proveravano, to je normalna procedura. Sa ove druge strane, što ste spominjali prisluškivanje, to je napravljeno, to je jedno od onih medijsko-tabloidnih suđenja koje vlast, i to imamo više puta u posljednjih 10 godina, stavlja u centar pažnje predsjednika kao neku žrtvu. A slučaj, ako se posmatra samo ono što su rekli oni, ne uzimajući detalje koji su otkriveni. Znači, sam ministar Vulin je rekao da su sudije davale odobrenja za ta prisluškivanja tih lica, ja mislim da ih je bilo 26, sa kojima su se čuli 1800 razgovora, Vučić, njegov brat, otac i punoletni sin. Znači, pitanje je, ako bi sada tu nema ničeg nezakonitog, pitanje propusta službi bezbednosti, pre svega BIA, kako je dozvolila da se predsjednik i članovi njegove porodice toliko puta čuju sa ljudima za koje su propisane zakone, mere prisluškivanja. Uostalom, ko su ti ljudi? Mi smo saznali, ja mislim da je opoziciona političarka Marinika Tepić otkrila, dokument je pokazala, da je jedan od tih prisluškivanih lica Vacić, koji je bio Miša Vacić, koji je bio pravo... Sada predsjednički kandidat. Da, ne znam da li je skupio potpise, ali on je bio pravosnažno osuđen zbog izazivanja mržnje i on je bio na merama. Vrlo zanimljivo, kad je on bio na merama, ranije u tim slučajima na merama je bio ovdje gore spominjan i Vladimir Đukanović. Pa je to Vučić prećutao u onim, kada je mahao na televiziji Pink sa prisluškivanim svojim razgovorima iz ranijeg perioda dok je bio opozicija. Su zapravo tada bili državne tajne, ali tako? Da, on je zaboravio da skine oznaku državne tajnosti, a Đukanović je bio pod zvaničnim merama kao lice koje se čuje sa ekstremistima koji su bili neki osuđeni, evo Vacić. Pa se Vučić čuo sa Đukanovićem, pa je tako upadao u mere. Ali je upadao u mere i što se čuo sa nekim vođama navijača, pa mi vidimo snimke sa nekih zajedničkih demonstracija dok je još bio u radikalima, kako su oko njega vođe navijača, pa on je šef obraza, Mladen Obradović, kome je također suđeno i tako dalje. To je bila ta ekipa. Da, ono što je objavio Krik jeste da je Belivuk u svom tom iskazu naveo da je zapravo kontakt sa vrhom države bio Aleksandar Vidojević. Da li znamo bilo šta sada u ovom trenutku od njemu? Da li se Aleksandar Vidojević poznaje sa Vučićem? Ono što je sigurno i što se vidjelo na više fotografija, on se družio sa punoletnim sinom Vučićem, Danilom Vučićem. I to se vidi na više fotografija koje su objavljene. Također se vidi na fotografijama sa tribina, tamo do 2016. do kraja 2016. da je on bio jedan od drugih ljudi u toj grupi, dok je Aleksandar Stanković, koji zovu Salem Mutej, bio živ. On je bio na tim tribinama. On nije, ne spominje se u ovoj optužnici. Optužnica se odnosi samo na period od 2019. Ali vidimo ga u postupku za upad u beton hali, koji je vrlo čudno se vodi. Vidjet ćemo šta će biti sa tim postupkom. To je onaj, mislim da se zove klub komitet. Da. To što je optužnica od 2019. Da li to nešto treba da nam ukaže? Mislim, ova grupa postojala i pre toga. Pa da. Je li bila problematična i pre toga? Pa mislim, svakako... Je li moglo da se reaguje pa da se na neki način spreči ovo što se... Svakako da jeste. Ja sad ne mogu da setim kad je bilo ubistvo tačno koje godine Aleksandra Stankovića. Novembra. Čak mislim da... 2016. godine. Pre toga su imali i on, pokojni Stanković i Belivuk, onaj incident ispred Partizanovog stadiona, napad na
Vazuru, ili tako se mišlja. Njegove obezbeđenje. Jeste. Pa čak smo imali, jako bilo čudno, sredim se da mi je bilo jako čudno, da predsednik, tada je on bio, tada je bio premijer ili prvi potpredsednik, ne mogu setim, da komentariše takav jedan incident. Pa praktično je abolirao Stankovića. Vidjeli ste kao ovaj ga nije čak ni pipnuo. Misići na Stankovića. Kao nije ga čak ni pipnuo njega. Dakle, da li je trebalo ta optužnica da obuhvati period i pre 2009. Period pre 2009. Pa mislim, naravno da je trebala, ali vi ste sad... Znači, ne možete očekivati od tužilaštva u ovakvoj Srbiji da jednostavno krene da pohapsi ovaj... Mislim, pola vlade i ko znam dok bi dogurali do tada. Jednostavno, ovde mislim da su se oni osetili ugroženim. Političko rukovodstvo ove zemlje je bilo svesno da ova grupa kriminalaca koja je činila ova ubistva i sve drugo, da se toliko osilila i da je došlo do poluga i u tužilaštvu i u policiji, pomoću kojih skuplja određene informacije sa kojima može da ih ucenjuje ili da čak utiče na to da će neko biti smenjen ili će biti gonjen i tako dalje. I tako da su oni u svojoj samoodbrani jednostavno bili primorani da krenu protiv njih svim raspoloživim sredstvima, često možda previše žureći pa kao na Pinku, previše pokazujući i sebi inkriminišući jer su znali šta rade kad su pokazivali ove mere. I onda su napravili verovatno taj izbor odakle će da krenu sa gonjenjem i da ne idu previše u prošlo, da se previše pitanja ne postavlja. Ali to logički i pravno nemoguće je izbeći. Znači, ne postoji mogućnost, osim ukoliko bi ostali na vlast sledećih 30 godina, da se ova pitanja ne pokrenu i procesuiraju u narednom periodu. E sad, da li su žurili ili su zakasnili? Pa ne znam. Ja koliko sam, ajde, viđao tih predmeta u tužilaštvu za organizovani kriminal, oni obično idu i sa onim krivičnim delom zločinačko udruživanje. Sad, mene zanima ako je tu postojalo neko udruženje ranije, kako je tužilac uspeo da opiše da su se oni udružili 19. Bez obzira što oni imaju možda dokaze zaista za ubistva od tih, od 2019. pa ovamo, jednostavno to zločinačko udruživanje mora da se opiše od momenta kad su oni stupili u kontakt i kako su napravili celu tu infrastrukturu. Ja nisam video optužnicu da bi mogao da znam, tako da čini mi se da su oni postojali čak i znatno ranije. Ja, evo, ajde, možda grešim. Samo da pogledamo, mislim, u ovih 30 optuženih lica postoje nekoliko lica koja su praktično državni službenici. Mislim, imate dvoje ili troje koji su u upravi za izvršenje krivičnih sankcija. Mislim da Jankovski, Kodžić i tako dalje. Imate ljude koji su zaposleni u javnim komunalnim preduzećima. U Pančevu. Naravno, čuvenom Pančevu. Onda ste imali telohranitelje koji su za malo stradali sa Aleksandrom Stankovićem, da su bili takođe čuvari u CZ-u. Pa ima onda onaj ubijeni Kavčanin, da je policajka takođe bila sa njima. Onaj, što se vidi na slikama, kako drži onu blurovanu glavu, Srđan Lalić, on je radio u RFZO kao IT stručnjak, inače bio zadužen za Sky komunikaciju. Ali vidimo da je najviše pogodilo pitanje kada se pomenuo... Imali ste praktično ljudi koji su u javnom sektoru. Da, kada se pomenuo generalni sekretar vlade. Sad, od kad postoji informacije da je on umešan zapravo u te navijačke grupe? Pa od 2014. kada su bili izbori u ime navijača iz te grupe, na njegov predlog su birani u Skupštinu Partizana. Pa je biran ovaj žandar koga smo spomenuli, Nenad Vučković, ali je biran, na primer, pripadnik BIA Goran Colić, koji je sada visoki funkcioner BIA, on je načelnik ove pete uprave za kontraobaveštajnu zaštitu. Vidimo da su njemu poverivani van ovoga vrlo poverljivi zadaci. On je pratio Šešelja kada se vraćao iz Haga,
Mi smo Ninu objavili fotografiju njega gde se vidi iza Šešelja kako sedi u avionu. Takođe je bio tu kada se Šarić predao, je jedan od onih ljudi koji izvode Šarić. Znači on je za ovu vlast obavljao vrlo značajne zadatke, kontrolisane. Vidimo, mi ne znamo pod kojim se okolnostima Šarić predao, gde se krije. S druge strane, Šešelj je kada se predavao najavljivao da će se obračunati sa svojim bivšim saradnicima. Da li sada je na slobodi? Mislim da je na slobodi, u kućnom pritvoru. Ko? Šarić. Da, Šarić je sad u kućnom pritvoru, ali od svega toga ništa nije desio. To su bili neki kao kontrolisani slučajevi. Tu je taj čovek, znači, koji je biran tada u upravu Partizana u ime navijača na predlog Novaka Nedića. Ti navijači, što je bilo vidljivo svim gledocima, onima koji su dolazili na tribine ili čak gledali na televiziji te utakmice, da ta grupa bije sve, bukvalno ih bije, koji pokušavaju da skandiraju protiv Aleksandra Vučića. To su radili godinama unazad, te 2014. U ostalom 2016. gospodin Todorić spomenuo onu čuvenu streljanu gdje su nestali dokazi, jer je neko iscepao gdje se prijavljuju tu streljanu koja je dolazio i neko je obrisao te kamere zaštitne kako se ulazi, ali se zna da je dolazilo ovo društvo. A šta nam pokazuje kad već pominjemo 2016. kada Belivuk, kako navodi u kriku u iskazu, kaže, moje hapšenje 2016. dovelo je do toga da političari izgube kontrolu nad tribinom Partizana. Samo bih ja još nešto podsjetio pre toga. I uprava Partizana je tada izdala saopštenje da, kako su oni rekli, osovinu zla čine dvojac Vučković-Nedić. Vučković ovaj žandar i Novak Nedić, generalni sekretar vlade. Belivuk jeste bio, on je zbog napada na Vazuru uhapšen, bio je još jedan navijač koga zovu Meda. Oni su sporazumno osuđeni na nogicu, kućni zatvor. Stanković, Salem Utej, koji je učestvovao u tom događaju, to je bilo krajem aprila 2016. Praktično ga je abolirao Vučić, tada premijer, rekavši ono što su spomenuli, on nikog nije takao. I tužiloštvo nije pokrenulo. Iako se vidi da je on bio, kamere su pokazale, čak Stanković gestikulira prema kamerama i pokazuje neke nepristojne gestove i vidi se da je on tu glavni, da su Belivuk i ovaj drugi Meda pod njegovom komandom. A imate, u tokom vanrednog stanja, kad su bile one bakljade, imate one snimak kada u Pančevu ovaj čovjek, mislim se zove Grek, dobija bakljade ispred odbora SNS-a i sad to treba proveriti. Ja mislim da to nije daleko od istine. Ministarstvo unutrašnjih poslova je davalo dozvole određenim licima za kretanje tokom vanrednog stanja. Kogod je bio na onim zgradama i na one razglase raznosio, taj mora da ima dozvolu policije. Imao je dozvolu i to je zanimljivo još jedan podatak kako ih ukrstimo. Te dozvole za kretanje tim huliganskim navijačkim grupama, koji su osnovni biznis, barem kako se sumnja, trgovina drogom. S druge strane, to su radili iz Beogradskog centra istraživanje da za vreme vanrednog stanja, kad su svi bili zatvoreni, cena droge nije pala u Beogradu. Da je gram kokaina koštao 30 evra. Pa je vrlo zanimljivo, ako to ukrstimo s ovim da su ti navijači imali dozvole za kretanje, da li su to posledice toga da droga mogla slobodno... I radila su građevine sve vreme, gradila sam... To se dosta priča da je to ovoliko porast, mislim, gradnja je jednostavno jedan od načina pranja novca u Beogradu. Kada imate ogromne sume, nekako morate da ih uključite u legalne tokove, a kada gradite zgradu u Srbiji, niko vas ne pita da ako vam novca. Da, ali da se vratimo na ubistva koja su počinjene i na ono što su oni govorili u svojim iskazima, u ovom pripremnom, pa i u pripremnom ročištu. Dakle, da li postoje sve ovo što se plete oko ovog, mogućnost da se pokrenu još neki novi slučaj? Mogućnost teorijska naravno postoji. Mi ćemo imati novi postupak za ova dva ubistva, Gorana Mihajlović i ne znam kog, zaboravio sam koja je još druga. Znači, pretpostavljam da će tužilac
pokrenuti novi postupak, pa će onda ići na spajanje sa ovim postupkom. Vi uopšte ne pitate, ja mislim, za neke postupke koliko ćemo obuhvatiti, nego da li ćemo imati sudsko utvrđivanje istine, kako je ta grupa nastala, kako je bila povezana i koja je cijela pozadina sve ove priče, kao i krivična dela koja se mogu hronološki svrstati u period posle njihovog hapšenja u smislu manipulisanja dokazima, skrivanja dokazima, skrivanja dokaza. Ometanje pravde. Ometanje pravde, tačno, da. Na različite načine koje se mogu i koje će sigurno postaviti se pitanje uloge tužilaštva u svemu tome. Ali ovde vidite jedan zanimljivi pattern za ovaj ubistvo na šinama, koje otvara pitanja ne samo za ulogu Dijane Hrkalović i ovoga Dejana Milenkovića, Bagzija i trećeg okrivljenog, nego koji bi uticaj na tužilaštvo, na veštake, na sve tome, koliko je duboko ta gangrena ušla u srpsko pravosuđe i da li se ono uopšte može spasiti ovdje, jer za tako teško krivično delo ubistvo da nestanu dokazi i da je trebalo sve ovo da se desi da bi se to tek okrenulo. Da se ovo nije desilo, to bi ostalo nedirnuto, kao što je presuđeno bilo. Mislim da se tu malo suviše baca krivica na pravosuđe. Prvo, tužilaštvo je organ gonjenja, policija je organ otkrivanja. Policija treba da otkrije ko je izvršilac krivičnog dela i preduzima neke faktičke radnje. Tužilac uvek radi samo pravne radnje. Tužilac je glava, bez ruku i nogu, ne može da uradi ništa. I sad, ja zaista ne znam gde su, ako su nestali ti dokazi, bilo je u novinama da je neki DNK zamenjen, gde je, u kojoj fazi i ko je bio zadužen, ali u svakom slučaju taj ko je bio zadužen da to čuva, mislim da je to morao da čuva. Po našem zakonu tužilac vodi glavnu reč istraga, ali u realnosti je jako retko. Da, u ovom slučaju se pojavio isto neko ko će biti zaštićen svedok, Bojan Hrvatin, šta znamo o njemu, u kom je sad od statusu? Pa on je dao iskaz prvo policiji, on je prema sobstvenom iskazu grupi se priključio, ako se ja ne varam, u drugoj polovini 2020. On je bio u zatvoru, pa je tamo uspostavio kontakt i onda kad je izašao... Zatvorska kazna mu je skraćena, izašao je... Izašao je i to se dešava sa skraćivanjem kazne i sa nekim naslednicima na tribinama, ali to je druga priča. Izašao je i on je dao jedan zanimljiv iskaz opisujući ubistva. Onda je saslušan povodom toga i u tužilaštvu. Ono što je meni bilo zanimljivo, kada je pričao u policiji, rekao je da je za jedno ubistvo isplaćen u kući koja je bila kuća Darka Šarića, tako je on tvrdio. Tu kuću im je ustupio zajednički advokat, kako se zove, sad smo ga spomenuli. Dejan Lazarević. Dejan Lazarević. Šarić je demantovao to, poslao demanti Ninu i rekao da to nije istina. Međutim, meni je zanimljivo da u tužilaštvu nije postavljeno ni jedno pitanje o toj okolnosti. Mislim da je ipak to važno za slučaj gde je isplaćen čovek koji je učestvovao u ubistvu. On je rekao da je, opisao je brutalno, detaljno kako su počinjena neka ubistva, ko je ubio, kako su sklanjena tela. I mislim da je zanimljivo za istragu da se zna gde je isplaćeno, da li je to tačno ili nije. Šta može sve da se očekuje od zaštićenog svedoka? Od zaštićenog svedoka, pa prvo, on bi trebao da priča istinu. Međutim, u situaciji ako je zaštićeni svedok već proglašen za monstruma, pada njegov kredibilitet, već mu malo manje veruju, tako da je pitanje dok sve ovo prođe, kada se properu kroz stotinu voda, da li će njihovim rečima bilo ko da veruje. Posebno ako taj predmet ispitivanja te neke, ajde, političke podrške ili čega god, ako tu ima neko krivičnog dela,
ako se bude više godina vodio, na kraju pretpostavljam da će tu kazne, ako budu osuđujuće, naravno biti drakonske. On neće imati pravo da bude osuđeni saradnik. I to tako da stvarno ne znam šta može da se očekuje. Posebno mi je to fascinantno da on praktično u neku ruku pogoršava svoj procesni položaj ako on sad priznaje neka dela za koja ga niko nije ni pitao. Osim ako on nije svestan da će dobiti, ne znam, maksimalnu kaznu, pa mu je sve jedno i hajde da povuče još neke druge ljude. Stvarno, mislim, čudna mi je ta odluka. Sve to mi deluje kao neko strateško oružje. On nam sve nešto kaže, ali ništa u suštini ne kaže. On ništa konkretno nije rekao da je nešto za što bi tužilac mogao da se uhvati. A verujem da je tužilac uzeo neku izjavu od njega, jer ne mogu da poverujem da će neki tužilac da prećuti ako mu on kaže da zna da ima podatke oko nekih ubistava. Eto, ta dva, da kažem, poslednja dva verovatno politička ubistva su Oliver Ivanović i Vladimir Cvijan. To se još nije zvanično tvrdilo da je ubistvo. E sad, malo presto pauze komentarisali da ovoj grupi zapravo ne ide u korist da se suđenje i svi ti postupci odložu. Da li sve to možemo da dovedemo u vezu sa izborima kratko? Ja mislim, naravno da svako normalno će gledati da to poveže politički sa momentom da bude pre izbora, ali ovde ne treba, sud uopšte ne treba da ima takve obzire da će to da bude pre izbora ili posle izbora u smislu zakazivanja ročišta. Pripremno ročište nije završeno, ne znam za kad je tačno zakazano sledeće pripremno ročište, ali ne očekujem da odbrana da počne sa iznošenjem odbrane pre početka aprila. Mislim da će to tek nakon izbora, barem prvog kruga, ako ga bude drugog kruga, biti tada. Ali, ponavljam, ne bi trebalo niko ovde, mislim, ili bilo gde drugde, da ovaj proces gleda kroz neku oportunističku prizmu dobijanja određenih političkih poena. Mi živimo u jednoj zarobljenoj državi, ajde kažem, i narko državi, gde su narkoklanovi dosegli neslućene granice moći, čak možda veće nego što je bila takvih primjera u Južnoj Americi 90-ih. U Južnoj Americi, recimo u Kolumbiji, Escobar je ratovao protiv tužijaca, postavljao bombe u sud, znači ratovao. Ovde nemaju razloga da ratuju, jer su maltene da je ista firma u neku ruku. Samo za kraj ću te pitati da li nešto još ima novo što se sprema? Pa uvek. Nekih detalja? Uvek, pa kopamo, vidjet ćemo. Samo ja mislim i da je malo simptomatično, to nije samo ovaj postupak pomeren, nego i postupak protiv Dijene Hrkalović. Sve je nekako pomereno za posle izbora. Mislim, Jovanjicu nismo ni pomenuli. Koja isto se odlaže. Povezana priča. Pa trebalo bi nam sigurno jedno dva sata da kada bismo ispričali sve slučajeve koji su povezani. Pa ovdje bi se sad, ne znate, uopšte, kada gledate naše novine, naše informativne liste, da li je crna hronika ili je vesti iz politike. Znači, to je postalo materijalno te isto. Hvala vam što ste bili gosti večeras. Eto, čuli ste onoliko koliko ste mogli da čujete ono što je povezano za slučaj mafijaške grupe koju je predvodio Veljko Belivuk. Ja imam da vam kažem još to da sam u emisiju pozvala i aktuelnog ministra policije Aleksandra Vulina i bivšeg ministra policije Nebojšu Stefanović, kao i visokog funkcionera sada i novog advokata Dijane Hrkalović Vladimira Đukanovića, koji je javio da je sprečen, a Vulin i Stefanović nisu poslali nikakav odgovor. Mirno spavite i doviđenja.